Vojne u izvinjavanje klasični borac. Nalazimo se u studiju, tri lepe pizde, mate. Zvajte, tegri, vrši u piču, mate. Došli smo ovdje četiri sada odradi smešni, kao sam došao u New York. Došli smo najveću šupu pod braće nekih Turaka, govnare, razumeš da niko neće nam promeni pare, ja ne mogu se psihično izdražiti. Danas smo izgubili šest puta. Znači, jebali smo Angelu, jeli smo danas kih i onaj Kinder smo boli 20 čokoladica sa 2K, ili zelenu Coca-Cola, pa to samo imamo Rumuniju. Na sutra idemo u Kišinjevu model, znači ja ovo ne mogu se psihički izdržati. Znači, da pojavite moje, pojavite stvari, pojavite. Ništa se liče, oni misle se ja pravi Rumuniju. Pojavite, patike od papagaja, ovo nema negde majke i moje. Znači, danas je dan, a spavamo u Interkontinentalu, tako da ovaj... Daj samo duza malo ja u kamericu da vidimo šta se ovdje dešava, gospodin moj brat. Peđolino, Peđo, šta imaš izvište? Ali ja brate, skosio, aha, ništa ideš. A kad sam ušao vamo, a ovo je najjača danas scena, majke i moje, kad sam ušao, brate, vamo, sa mačka, ono, raspad sistema, ušao u hotel, dvoje se peglaju njih. Ono, ovo kurena se, ovo je najluđi grad na svijetu, znači Sibiju, obišao sam 120 država, ovo u životu ovako lud grad nisam. Baba ova čorava luda kao konja ovdje. Ovo smrde noge. U hotelu smo inače Intercontinental kao pravi tajkuni. I sada jedemo doner jer ne možemo da jedemo ništa jer ovi debiltanti neće nam promene lovu, jebe mi usta ja. Ovo babo nas je spasila, majke. Ali zato spavamo u Interkontu, a? Da, da. O klasično življavanje, na doneru smo. Na doneru. Hoćemo na stepenicu. Da. A Interkont.